Impi, nećeš vjerovat šta sam upravo provalio, Roki, šta klimaš glavom, šta klimaš glavom, šta ti je storma? Šta si malo provalio, pa bura, je spreman, slušaj me ovako, ja trenutno snimam ovaj video, mislim snimam video kontaž. Ono što je bitno, jeste da ljudi pod broj 1 kliknu 3 puta, razumiješ, na like button, zašto? Pa da bi popravili like button, klikni i ti međe da jedan brzo. Evo sad ću. Ajde. E, dobro je, dobro je, dobro je, a sad jesi spreman da vidiš šta je u pitanju? Ja jesam. O, Šone, gdje nastade, alo? Impi, pa, Šone. Buraz, evo me negdje u šumi, brate moj. Pa eto i tebe, i ti si tu. Pa i ti si tu, pa ne znam, pa Buraz izgleda i tebe teleportovalo malo kasnije. Možda zato što sam bio daleko. Pa moguće, moguće, Roki, sve je moguće. E sad, slušaj me dobro ovako, Buraz. Danas ti i ja radimo jedan jako lud izazov. Imamo 15 minuta da napravimo 3 stvari u Minecraftu. Koji? Znači, ajde ovako, flower pot, ne, bitno je, bitno je, međede. Flower pot. Onda plavi krevet i treća stvar, ne znam koja je treća stvar, aj ti rec neku. Pa ne bude iron pickaxe. Eto, može iron pickaxe, znači, bukvalno, zašto mi imamo, sad evo ja imam već nova vrata, pazi ovo impe, halo, vidi ovo, nova vrata. Nemoj to da radiš. Ova vrata će nama zapravo da pomognu, razumiješ, u ovom izazovu i bukvalno će da ubrzaju proces. Sad ti odšao, znači sad ti odšao, ali nekad odiješ ti, nekad ja, razumiješ, znači tu malo ima neki delay, ali ovaj, bukvalno ono, koje kakve sreće, iskreno. Ali Šone, kako sad da se nađemo, konjino? Pa ne znam, međede, možda sa vratima. Slučaj, moramo, slučaj da ti objasni, međede. Halo. Please start the timer of 15 minutes. Ajde. Ajde, ova 15 minuta. To je to. Znači, slušaj, Impe, neka će se desit da jedna vrata teleportuju i tebe i mene, a neka će se desit da samo tebe tvoja vrata teleportuju nekad mene moja. I to ti je to. Šone! Pa, otkud ti tu? Jesi to vrata? Otvorio vrata! Jel moguće, ovo Roki, on vrata otvara, ljudi moji. Šta ćeš tu? Čekaj, Impe. I, evo, vidi mene, budalije, šta sam napravio. E, evo ti ovo, eto ti crafting table. Crafting table, button, to sam htio da kažem. Kako se pravi, znači treba nam klej, dobro, ali mi se takmičimo ko će prije, Impe, tako da molim, znači ja i ti, ja mislim zajedno majmo. Ne, ne, maj međe da jedan, pa ko prije, razumiješ, ko prije napravi. Mene sad jako zezno. Po što mene brigaš da sam ja tebe zezno, tek ću ja tebe da zeznim sa vratima, pa sad ovu buraz. Gdje si ti, ne znam gdje. Odo ja, ti si, ne, ja sam oču, Impe. Alo, malo je zabolo ovo sve, vjerovatno me je daleko teleportovalo, ali ono što je bitno jeste da ja imam već, znači ljudi moji, klik, dobro, idemo dalje, znači treba mi sad ovo i napravit ćemo odmah, ljudi moji, znači ovako, pa baš ti nimaš vrata. Pa nemam. Kako, buraz, ja kad god... Da, u tebi majmune jedan. Pa majmune, ja kad god otvorim vrata, ja ih ponovo dobijem. Pazi ovo. Jel, da, ja te... Impe, evo opet me teleportuje, buraz. Lažiš. I jo, ljudi moji. Dobro, tu sam, znači malo dok loada server, nije ništa strašno, sve u redu. I buraz, ali dobro, u istom sam šumi, ja mislim. Ili me možda samo bacilo u isti biom i to je to. Ne znam. Oj, vidi ovo, molim se. E, pa tu si pa... Otvori vrata, ostade mi crafting table, budala. E, to je bitno, to je bitno, budalo jedna, budalasta. Znači, lagano, lagano, ljudi moji, slušaj, Impe, ja imam već sve spremno za flower pota. Mislim, nemam, bukvalno moram sad da idem malo da kopam, tako da... E, to mi reci, evo ga, kamen je tu, odlično, ugalj, e, bravo, ugalj, ali dobro vidi, ne treba ti ugalj, brate, pa možeš uzeti prosto jednostavno, znači, ovaj, drvo da staviš u pestu i to ti je to. Pa dobro, jest, bravo, realno. Znači, ono, realno, ako gledamo, međutim, ja već vidim jedan problem. Koji? Znači, neću naći, buraz, Irona za Dukata. Ja ga već vidim. Ti ga, molim! Jel ozbiljno? Dobro, evo ga, teleportuo, jel tebe teleportuo, ali nije? Nije, to mi reći. Vidim opet, dok te ne teleport... Ne, ne, nemoj to gledati. Šta je ovo? Šta je ovo? Da radiš, da uzmem ovaj iron, molim. Ujujujujuj, šta je ovo, ljudi? Gdje, šta si kuz? Impe! Šta je, majmune? Šta je ovo, ljudi, kakav je ovo čest? Kakav pa čest, o čem pričaš? Buraz, našao sam neki... Dobro... Ma, majmune, da ti mene zaznaš. Impe! Buraz, de, Impe, molim te, Buraz, moraš se teleportovat do mene. Evo da napravim vrata samo, čekaj, stani. Au, ljudi moji, što je ovo, kakav je ovo čest, brate moj. Au, de, evo ga, vidi ovo, de ovo, otvori, otvori. Klikni, je sliknuo. E sad, pokušaj da spojiš to, jao, do. Pas da ne umriješ. Što? Pa, a što nisi pokušao da spojiš, jes papak? A, evo sad ću. Pokušaj da spojiš, Buraz. Aj, znači, ova ovdje, ova ovdje, ova...
Sad kad te udari i struja, čućeš ti. Ajde. Brate mili, buraz, šta je ovo? Ovaj svijet nije normalan, 100%. Brate mili, gdje ovo nađe, moramo otvoriti. Di otvara, ja mislim da nema šanse. Bukvalno mene još jednom da udari, ja ću poginu timpe. Zato ja sam odstao. Ti pokušaj. Jesi uspio? Nisi, jel da? Ne, timpe više, ne. Ne ideš, koliko srca imaš? Evo, vraćaju se. Vraćaju se, dobro. Buraz, ja nastavljam dalje sa izazovom. Ovdje smo malo izgubili vremena, ali nema veze. Bukvalno brani, već opet ima. Znači, 1, 2, 3 mi treba ova hleja. Dobro si, dobro se vija, znači ovo stavljam. Šta sam ono rekao, plavi kraj, oko će naći plavu. Šta mi sad treba? Plavi cvjetić. Joj, dobro si, treba i plavi cvjet naći, brate mu. Plavi cvjetak, ovo je mali za vijetak. Buraz, vidit ćeš ti problem kasnije, još jedan. Kakav? O čemu se radi? Pa našta, Impe, kako ovo neko ta? Šta ću ti ja, brate? Šta ću ti ja, ne zanimaš me. Ljudi, gdje mi je nestao stone? To meni nije jasno. Nestao stone? Joj, garant sam se penio, nešto sam radio za stone. Pa ja, brate, iskopao sam stona bio mali milion, šta je? Mogu treći ja flower pot napravio. Ozbiljno, već napravio, ja nisam još, ali nadam se da ću sad. Dobro, znači, ajmo odmah ovu. Vidi šta ja radim. Pa ja sam međed Impe. Pa buraz, ja sam se izgubio totalno, ljudi, izvinite za ovo. E, meni je pecica sve vrijeme bila u inventoriju, a ja međed konto, razumiješ da sam izgubio pecicu. Da sam je postavio negdje, ja budali je majko. Ma no, to je to kad je neko budala. Ajde, maš budalo jedna. Znači, čekaj, trebaju mi tri ove cigle i to je to. Evo, buraz, ovdje da napravim flower pot. Imam ja vrata konstantno. Imaš, pa čekaj sam. Ali stani, jesi ti otvorio jedna vrata onda, buraz? Jesam, brate, jesam. Pa kako ne dobijaš ti vrata kad otvoriš? Imam vrata, imam vrata. Jel ti mene sprdaš? Pa šta će ja otvara vrata onda? Pa eto, malo onako. Ljudi, aj što sam ja pukao, nego i on pukao. Dobro, kako stojimo mi s vremenom? S vremenom stojimo tako da imamo još 9 minuta. Dobro, evo ga, ja sam ovo napravio, znači idemo dalje, sam da i ovo stavim da se peče. Realno, znači da se ovo iskoristi, evo tamo ćemo stik da iskoristimo. Pa ja da imam hrane, čisto reda radi malo. Sljedeća stvar koja vam treba, iron pickaxe. Ajmo, otvoriti vrata 3-4, sad! Halo, tu si, dobro. Dobro, tu si. E, imaš ti drva malo, brat. Daj malo drva, ne imaš, dobro, evo ja uzo. Vrat mi crafting table, brat. Dobro, ne problema. Evo, taj. Ajde, vidi ovo, nije mi se ni ispeklo, joj, brate moj. Plava, bagdje, ovo će biti teško naći plavu. Ovo ovako, ma kaka plava, pa zar ti nisi jedno našao ti reč? Ma, ti išao rekao da se teleportujem do tebe da vidim nešto. A, pa je to ko me X-Boon line prdi tu, znači nema laga čaba. Ja odo, buraz, ja odo. Očuo sam ja, brate. I ti si očuo. Bolje da odem kroz vrata, ja budala huda. Pa to odgovorim, brate. Ovdje, da li šta ima? E, ovo im, ovo mi treba. Šta je brate? Negdje sam utišao, ne znam nijak kucam šta sam. Ajde sad ću ja vidjeti da mene možda teleportuje do tebe. A gdje nam sve može teleportovati? Pa ne znam, ne znam. O, e, u tvar znam jednu stvar, brate. Kako bi otišao u nether, znači imaš bukvalno 10% šanse da odiješ u nether sa ovim vratima. Tako je. A u end, brate moj, 5% šanse. Tako da ti vidi, da. E sad ljudi, ono što mi treba jeste znači plavi cvijet. Sad sam dva put prošao kroz vrata i nisam došao do tebe, zašto? Plavi cvijet, pa ne znam, Boraz, yes! ne znam, neću uvijek, šta je bilo? Plavi cvijet. Lažiš, eto me plavi kroz cvijeta. Vrata. Dobro, gdje sam imala ovdje možda plavi cvijet, ljudi moji, brzo mi recite. To još ovčice, što ne pored cvjetića je, znaš? Boraz, ja sam već ovce našao, znači imam 3 vune, ali evo ga plavi cvijet. Evo imam ja vunice. Jes plavi ljud, 100%, to je to, bomba. Odlično. E, ali čekaj Impe, imam samo 2 plava cvijeta. Impe. E, pa to je problem. Jel to problem? Ja imam samo jedan. E, to je bomba, to je nota, to je melodija za moje uše, pa ja. Dobro. Da vidimo treći. Evo ga ljudi, evo ga, imamo. I, ali ja sam našao Impe neke kuće, bro. Mi smo budala, Šone. Budala, ti si budala. Pa mogli smo jedan samo iskoristiti plavi cvijet i 8 komada vune. Pa dobro. Okolo. Ne veze, bro, ne veze. Sam si budala. Ti si budala, pa eto, to ti je. Ništa, sad ću ja to da uradim, ne mogu ja tražiti. To je to, ja sam našao, mislim, čuj, našao, napravio ove plavi vune. Ja, jesi flower pot napravio? Flower pot, jel sam, brate. Znači, koliko imamo još vremena za ovu? Imamo još, brate, 7 minuta. A? Pa dobro, imamo fore, lagano. Ima dosta fore, brate, ali nema faune. Da napravi, to je pitanje. Šta nema? Faune. Faune, ja ne znam, znači, ljudi, izvinite, molim vas, stvarno vidite. Šta, evo, kakve su ovo kuće, što je ovdje vljene? Ne znam, buraz, da sad krenuo reći, ja bi ja našao neke kuće. Impe! Šta je, majmun jedan? Halo? Pur? Šone? Gdje, a?
Pipe! Našao sam nekog međer. Koga zbog? To je ovo buraz! Holo! Po ovdje neko živi u ovoj kući. Ljudi, je li ovo onaj super heroj? Šta je ovo? Ko je ovo? O čemu ti vam pričaš? Buraz, ima šild od Kapitana Amerike na sebi. Ja mislim da je ovo njegov šild. Jobala! A ima čekić od onog majmuna. Kako se zove onaj super heroj, brate? Osman. Thor. Thor, bravo. Šta je ovo, brate moj? Što ne, krevet? Ja mogu da se tri... Pa je napravio sam ja, čekaj ba. Ovo je mene zbunilo, sad ću se ja šta naći kod njeg. Čekaj. E, molim te da me voziš kod žene ta... Nemoj života. Vidi tamo napolj, brate. Vidi ovo. Vidi ovo teleport. Aj, teleportovalo je tebe, to bože. Slušaj, u ovoj kući dva ova česta stoji, brate. Dobro. Dva česta stoji ona sa onim otvaranjem. Aj probaj otvort. Pa no ima teoretski šaj probać. Aj da probamo ljudi još jednom. Znači plava na plavu. Dobro. E! Joj buraz, e! Evo ja sam našao nekog kapetana Ameriku. U ovo mi je lakše. Možemo se trejdati. U ovo možda i mogu. Aj probat ćemo. Op. Op. Ne. Joj gotovo. Ne možeš. Udar me struja im. Možeš se trejdati buraz njim. To sam vidio, ali ništa specijalno ne dobijaš. Barem ja mislim. Šta već kako. Ne, izađi, dobro. Možeš izaći, ovo je dobro, ovo mi se sviđa. Buraz! Impe! Ovaj! Ovako, ovo... Buraz, Lucky Block sam našao u divini! Lažiš da sam našao Lucky Block. Halo! Vidje! Jel moguće ovo, ljudi moj, kakav je ovo svijet, brate mo? Šta pričaš ti? Brate, da molim te, dođi nekako do mene. Jesi daleko od ove kuće? Kako da dođe? Čekaj, evo, otvorit ću ja vrata. A možda se srušiti? Mene je teleportovalo negdje. Impe! Što ne? E, ja sam u džungli, brate. Aj, kad srušiš čest, ništa ne dobiješ iz njeg. Koji ona, e, to vidio, ti sam probao. Otvaramo vrata. E, o, tu si, stani, bolam, vidi ovo, u džungli smo negdje. Ja, i? Šta sad? Ne znam, što ne, kako da dođemo do Irona, konj, jedan imamo, još sam 4 minuta. Nemam pojma, znači, buraz mora, ja sam učinom se da je nešto. Portala neko, uvidi ono. Kojeg portala? Ma buraz, da ti je Lucky Block otvorio jedan. Aha, eno, dobro. Šta si dobio? Dobio onaj villager, ali tipa 3 da za dijamantar neke stvari. Imao šta u čestoj matu? Evo ga zlato. Pa dobro, imamo mi zlato buraz, ali šta ćemo mi što s onog tiče? Halo, ja nemam hrane još malo. I ovaj se otvara ovako. Čekaj, nemam stvarno ljudi moji hrane. Znači, što se kaže, što s trčanja tiče, još malo ne izmišni trčan. Kad ne pogido. Šta je reći? Opet sam pokušao da otvorim. A i tu se često otvara, jel ono? Vidim, znači... Ne znam šta je ovo, otkud je ovo? Možda je novo, ljudi. Izgleda da je novo. Ja malo srca imam, ja ću da poginem. Pazi ti, buraz, ja hrane uzimam. Op, to je to. E, našao sam novo ovo čudo. Što ne? E! Našao ravin. Ravin si našao. Impe! Našao sam armor za tebe. Iz Lucky Blocka, brat. Ozbiljno kao. Ja otvaram Lucky Blockove, buraz, imaš ovdje neke random Lucky Blockove. Tašte strukture u divljini koje imaju Lucky Blockove. Irona negdje, ima li ga igdje? Evo ovdje, ako nema Irona, nema ga nigdje. Znači 100%. Eno ga. Ajde, molim te, brec. Kako će ja sad sić, buraz, ništa silazimo ovako. Ravin je znači ogroman. Put. Bravo, eto, ja sam ja ovo napravio, buraz, svaka menča. Drugi Iron. Jo, ja ću pogit. Još jedan ti Iron fal. Aha. Daj da i ja barem ovo, što se tiče ovog vremena, da ovo, jel moguće da ovdje nema Irona, ljudi? Halo, braće, da, nije moguće, nisu istine. Ma 100%, ovdje ima, ali ne zavlačim. 3 Irona imam. Bravo, ti si. Impe, poginću. Poginću. Ne, marš majmune, ne trebam tako, znači dole je skeleton, ljudi moji, ne vridi riskovat. Ja sam otvorio. Što je ovo, bro, što me nije teleportovalo, brate? Halo. Vidi gdje sam, jes lijepo. Šta je ovo? Pa jel moguće da je tebe teleportovalo, mene nije. Ja sad moram vrata napraviti, buraz, nisam sad dobio vrata. A ovo, nema od ovog ništa. Vidi ma, pa godino jedna! Dobro je, još ja srušio ovu. O, imaš li hrane, što ne u pomoć? Čekaj, ne imam, brate, moram napraviti crafting. Da, imaš ti vrata u pomoć? Imam, evo ti. Daj mi vrata. Daj mi vrata da ne otvaram ja dačne, da ne koristim ja, da ne pravim džaba. Ja, buraz, nisam našao 3 irona. Jel? Znači, op, evo ga, da vidimo gdje me je sad teleportovalo. Ja, jesi ti budala, pa što me nisi teleportovalo, da uzmeš ovaj iron ovdje, a stavi da se peče. Koji bolan iron? Pa moj iron da ukradeš. Ma, pa otkud sam ja znao, međe da je jedan. Što ne, imamo još samo 2 minute. Halo, što je ovo? Dobro, sad sam opet negdje. Jedan iron imam. Impe! Molim. Ja sam u akaciji vamo. Bogati. Joj, bravo. Jel, nismo uspjeli otići u nether. Dva srca ja imam.
Ma kakav nether, gledam, ko tebi? Pa ti govoriš 10%. Pa imaš 10% da odiješ u nether, ali nije to cilj uopšte, tako da ne znam zašto, šta ću u nether uopšte. Ja i ne bi volio da odi, poginuo sam. Kako su uspred poginu dvoga? Sve sam stvari izgubio. I jao me na početnu... Jao, ljudi, šta je? Reci, dragička. Šta je, ajde. Evo ja upravo ću da napravim... Šta ćeš da... Znači, halo! I ja ću da pobjedim. Važi je, 100%. Evo, 3, evo, 4... Buraz, hoće li mene ova vrata sad gdje telefon? Evo sad. Eto ga, Šone. Važi je, halo, džesti. Evo, prolazim kroz vrata, bam. Aha. Tu sam. Šone, dođi, Šone. Halo, jel moguće ovo, ljudi, na kraju nisam našao Iron. To je to, a ostalo još minutica. Minutica ostalo. Buraz, ja nisam našao Iron, što je najgore. Aj, nisam, da kažemo nešto, ni tražio, bolu, na specijal. Telepront ovo ostalo. Impe. A, staj. Impe, molim te dođi, telepronti se ponovo. Što? Dođi bi od kada, teleportuj se do mene. Evo, pokušavam, evo tu. Po, jelo, jelo, molim te. Stani, jel on bio malo prije ovo? Če ti ode za? Sam opet. Evo sad sam ja oči. Na kući. Čekaj. Ljudi, ovo je prejako. Ovo je... Šone, ti goriš 10%, nema ovdje ni jedan... Buraz, aj kad smo već, znači ti si uspio ovaj challenge, dajde kažemo, pobjedio ja sam, evo ja pokušavam otići u nebe. Ljudi, pišite obavezno da li želite još ovih challenge-a, a sigurno sam da želite. Ja sam otvorio, Buraz, vrata i vrata. I ja sam, evo. Dobro, gdje sam sad? Joj, ali nekako sve imam osjećaj, Buraz, znači, bukvalno da sam tu negdje, razumiješ? A nisam. A blizu teleportu, ja. A, nekad ja blizu teleportovao. A, u što me malo prije ovdje nije teleportovao, ali našao bi Iron na 100%. Šta je međed? Oj, šut, ne znam. Ljudi, to je to što tiče ovog videa. Nadam se iskreno da ste uživali u ovim ludim vratima. Znači, definitivno vidite i sam, znači ovako kad otvaramo vrata. Dobro, izgleda da smo pokvarili igricu, jel Stimpe predaleko odšao. Padam negdje, Šone. A, pa da, to je to. Ništa, server smo pokvarili, ljudi. Nadam se da ste uživali u videu. Evo i mene, Impe. Halo. Dobro, tu sam. Posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!